Hej, zdravo dragi prijatelji, dobrodošli nazad, ne mogu reći više nazad, jer ovo je potpuno novi kanal, otvorio sam novi kanal, jebi ga, nemam pojma zašto su mi zaključili onaj drugi kanal, kao dobio sam, nemam pojma, da li su neki klinci prijavili nešto tamo, bili ljubomorni, a nemam pojma, uglavnom meni nije bilo 4 dana internet, jer nisam ga platio. Pa danas mi se uključio internet, opet imao sam šta da vidim. Prvo sam imao poruke na Skype-u, 1000 poruke. Brate, šta je ovo, kanal ti ne radi, zašto vamo tamo? Jebote, meni muka prepala. Znači, godinu dana sam ubacio klipove. Godinu dana, ja mislim da sam bio jedan od najboljih youtubera. Jako nisam imao toliko subscribera, jer ljudi se fiksirali ili fiksiraju se na jednog let's playera i ne idu dalje. Barem na Balkanu tako. A mogu da se kladim, mogu da stavim glavu na panj da ovaj kanal je bio najbolji. I sa klipovima i sa izdanjem, znači svaki dan po 3-4 klipova bilo. Toliko puno različitih igara i Minecraft i sve otišlo u pizdu materinu, ali nema veze, ja se ne dam, jebem ti partnere i oni koji su prijavili, znači ja ima Boga, brate, Bog sve vidi, ali nema veze, neću da plačem, mada mi dođe da plačem, da plačem ko malo dete kad mu uzmeš lizajku, znači ja tako se osjećam. Ali okej, nema veze, znači novi kanal ću da otvorim, zove se isto Languš Neni, Languš Razmak Neni, ja se nadam da ćete vi svi naći opet nazad na taj kanal, opet imam da ubacim let's playeve, možda ću da ubacim neki vlog, mada ne bi rekao, jer moje klipove su bile vlogove, niko nije tako o tim stvarima pričao kao što sam ja pričao u let's playevima. Godinu i nešto dana, godinu dana i dva dana, znači tačno godinu i 2 dana sam snimao, ubacivao 600 klipova i jao brate, dođe mi da plačem, muka me uhvatila, znači majke mi, mnogo mi je krivo, ali dobro, ne veze. A ovo je novi kanal, znači Languš Razmak Neni, onaj drugi kanal je dein konto wurde endgültig deaktiviert, to znači da ovaj konto više ne eksistira, isključen je, nemoj da me pitaš zašto, jel nemam pojma, vidite, 1000, mada ovo nije tačno, 1119, ja sam imao 1130 i nešto, ali okej, nema veze, ja se nadam da ćete svi vi koji ste se subscribe-ovali naći opet nazad na ovaj novi kanal koji se zove isto Languš Neni, evo ga ovdje. I tako, znači nemam pojma, danas je 29.4.2014, 11.19, malo pre su mi uključili internet i imao sam šta da vidim. Nema veze. I ovako, sada ne mogu svakome vama poslati poruku, brate, evo novi kanal, vamo tamo, i neću više da vam monetarizirujem nijedan klip, znači nijedan klip, partneri su najzadnje, znači ja sam dobio tamo neke poruke, pornografija, vamo tamo, brate, kakva pornografija, su oni poludeli, ali mogu zamisliti o čemu su oni pričali, znate da sam imao onaj klip Resident Evil Revelation sa Golam Jillom. I to je taj mod bio, ali nisam pa meni su rekli onda, ja sam dobio jedan strajk, znači strajk za film Terminator, ne za Halloween, za Terminator sam puno pare dobio i strajk za Halloween 4 ili 5, i onda su mi rekli da izbrišem te filmove koje se nisu uspjeli da se monetiziraju, sve sam izbrisao, 100 i nešto klipova sam izbrisao, ni jedan klip nije bio više, kako da kažem, nijedan klip, svi su bili ispravni, znači sve je bilo okej, zašto su mi zaključili kanal, majku im njih je u bezobraznu, da li je tu neko stvarno prijavio, neko dete, da li šta, ljubomora, nemam pojma, ali nema ni veze, znači ovaj put možda mu uhvate za ono što ne treba, jer neću nijedan klip više da monetarizirujem, ni jedan partnera, čim mi neko šalje partnerstvo, jebaću mu sve, znači imam da mu
da oprostite, ali brate jebate, godinu dana sam ja ubacio klipove, ja sam bio jedan od najluđih na YouTubeu na Balkanu, znači ja svaki dan po 3-4 klipa od 40 minuta i toliko različite igre, toliko fore sam posle ubacio i 5 stvari u Minecraftu i dizajnove i sve ono i brate oni meni zaključuju kanal, ali nisam ja siguran da li je to stvarno ili da li je to neka greška, znači nemam pojma. Ali izgleda je stvarno, znači nemam pojma, uglavnom neka pornografija, ovamo tamo, šta su mi još rekli, nisam ja kontao, nisam ja čitao sve, nisam hteo da čitam jednostavno. Evo, Languš Neni više ne radi, ali radi ovaj sa razmakom. Ovdje, pazite ovdje, Languš Games, a nisam ubacio ni jednu igru, kako je to moguće, ništa nisam imao na ovim kanalu, a i on je zaključan, zašto? Pa brate, pa, a ovaj je, znači imao sam još 3 kanala sam imao, znači Languš Games, Languš Neni i Nenad Bosjoković, a ovaj Nenad Bosjoković, ovaj kanal gdje nemam ništa, isto njega nisu zaključali. Pa what the fuck, jel su oni poludeli? Ali dobro, nema veze, a novi kanal sam otvorio, ovako se zove, ja kao što sam rekao, nadam se da ćete svi naći nazad na taj kanal, i nemoj da mi zameravate ako ubacujem ono ludo puno ovih tagova, jer ipak nije bilo malo subscribera, mislim, šta znam, ono, jebi ga, znači nemam pojma, i brate, osjećam se kao malo dete, ono, ko kad mu uzmeš ono lizajku, znaš, i šta znam. Ali okej, nema veze. Znači, šta znam prijatelji, ako hoćete navratite, nadam se da ćete svi naći ovaj kanal i ubacit ću puno tagova, tako da JBG, ja ne znam, meni je dosta krivo, ali da se dam neću, znači ko ih jebe, da oprostite, neću nijedan klip da monetarizirujem, ni jedan, jebem ti pare, znači pare možeš zaraditi na 300.000 strane i ne monetariziram više nijedan klip, čim mi dolazi prvo partnerstvo, imam da ih oteram u pizdu materinu, jer zato je partnerstvo tu, da ti oni monetariziraju klipove, neki kažu, pazi, ovo nije u redu, ovo izbriši, bolje će da dođeš kaznu, a neki boli ih kurac, znači oni samo gledaju na pare, pa majku im njihovu bezobraznu, nema veze. Za svakoga ima sudbina, za svakoga ima Boga, za svakoga ima pakao, samo da znate to prijatelji, znači nikad ne valje da budeš loš, to nikad se ne isplati, ali dobro, ne veze, ne pričam sad o tome, uglavnom, evo, novi kanal će da se otvori, danas ćemo ubacim, ili da, danas ću ubacim ovaj jedan klip, ako nađe taj kanal super, ako ne, ne znam, znači, dosta je glupo ovo ispalo, nisam dobio njenu email poruku, zašto, kako, samo oterali te i gotovo, 650 i nešto klipova sam imao. Brate, pa kako ću ja to opet ubacim? Ajoj. Minecraft samo 130 epizoda, a imam 500 epizode, a dobro, nema veze, nekim sa srećom, brate, ništa, prijatelj, ja neću ni toliko puno više da kukam, ni da plačem, ni da se raspravljam, a ja bih rekao, to je to, ako nađe ovaj kanal, znači super, a ja se stvarno radujem, tako, znači neću ni da me reklamiše više niko, znači niko, nisam ni hteo nikada me neko reklamiše, ovaj kanal ima jednog dana da bude najveći, znači imam da se trudim 300 puta više sad i da ubacim ako Bog da neviđene stvari. I šta znam, vidjet ću kako imam volje, kako mogu, vrate, ode kanal. Ništa prijatelj, ništa, šta da radim, ne mogu da plačem, kezit ću se. Zato, tako, hvala da ste bili tu i ostavite like ako vam se svidalo i slušam vam ću decu, vidimo se, čao.